U košarkaškom klubu Pirot još pamte poraz iz Boljevca posle produžetka. Naš tim je bio bliži pobedi, ali je tada RTN triumfovao. Naša ekipa je povratkom Rašića, Mukanovića i Đorđevića sada na papiru mnogo kvalitetnija i favorit za pobedu. Gosti su među vremenu promenili trenera i u sjajnoj su seriji. Oni su promenili pre nekoliko kola trenera i imaju fenomenalan niz gde su dve utakmice kod kuće pobedili Smedersku Palanku i Lazarevac i u gostima pobedili Zrenjanin. Podigli nivo igre što nama ne odgovara mnogo, imaju dosta agresivnu odbranu sa dosta preuzimanja, tako da se mi spremamo za tu njihovu odbranu pre svega. Napadački su jedna kolektivna ekipa, ne bi izdvajao nikog, gde svako ima svoj zadatak i to ispunjava i ta kolektivna igra može da bude najveći problem. Trener Marko Spasić ima i recept za pobedu. Recept je sigurno sa dosta brzih dodavanja u napadu, sigurno sa agresivnom odbranom, da probamo da nadigramo ekipu Boljevca i da probamo, kao što ste rekli, da im se odužimo za onaj poraz koji nas je mnogo bola. Pošto je sanirao povredu, u tim se vratio i mladi Dimitrije Đorđević. Izgubili smo tamo u produžecima, ali sada smo kompletni, u boljoj smo formi. I mislim da smo favoriti u ovom meču, mislim da ćemo u subotu izaći kao pobednici. Polako se uklapaš u ovu ekipu, Sanen Mukanović, Rašić, zaista ima od koga i da se nauči. Da, naravno, imam veoma dobre saigrače na treningu, dobra konkurencija i naravno da napredak mora da dođe s tim. Poziv za navijače, možemo li da obećamo pobedu u subotu? Naravno, ne možemo ništa da obećamo, ali možemo da obećamo. Jedino da ćemo dati sve od sebe i da se nadam da ćemo izaći kao pobednici. Naravno, pozivam sve navijače da dođu u što većem broju. Utakmica košarkaški klub Pirot, RTN Boljevac igra se u subotu o 19:30 u hali Kej.